U sjajnoj atmosferi posle pobede nad Moravom iz Ćuprije, futbaleri Radničkog u subotu gostuju u Vlasotincu, gde se sastaju sa starim rivalom ekipom Vlasine. Domaćine blistaju u ovom prvenstvu, ali to ne sme da prevari nikogo u taboru Radničkog. Šef stručnog štaba Stanković poziva na oprez, ali veruje u pobedu. Po vokaciji svaku utakmicu idemo na pobedu i naravno da poštujemo kao i svaki drugi klub, svakog drugog protivnika, poštujemo i ekipu Vlasine. Priliku koristim da pozdravim sve bivše igrače Stojkovića, Miloševića, Milosavljevića i ujedno da kažem i da neke posebne mehanizme u igri Vlasine nismo mogli u analizi da vidimo, s tim što se oslanjuju eto tako na pojedince, gde bih istakao još i Milana Stojanovića i Davora Nedeljkovića, koji bukvalno su na inspiraciju tih igrača se Vlasina oslanja i to je otprilike neka improvizacija koja nama neće biti laka nikako. Iskusni Stefanović i mladi Antić takođe dobro poznaju ekipu Vlasine. Poznajem većinu igrača iz Vlasine, mislim da imaju kvalitetnu ekipu, da igraju dobro na svom terenu, da nam tamo uopšte neće biti lako, da neće biti laka utakmica. Imaju par iskusnih, kvalitetnih igrača koje dobro poznajem, ali mislim da Radnički Pirot uvek ide na tri boda, da smo se podigli dosta psihički posle onog poraza koji ne bih da komentarišem iz Paraćina, da smo protiv Morave iz Ćuprije pokazali ko smo, da imamo kvalitet i da smo se dosta psihički podigli. Apsolutno idemo na tri boda u Vlasini. Radnički Pirot uvek ide na tri boda, bez obzira ko je rival i gde se igra, da li na gostovanju ili ovde u Pirotu. Ekipa stvarno dobro radi, znači psihički smo se dosta podigli zbog pobede u prošlom kolu i mislim da ako budemo na svom nivou da donosimo tri boda u kući. Se ne varam, ti si jednu polusezonu bio u Vlasini? Da, prošlu polusezonu. Šta očekujemo od rivala ili ne gledate u tuđe dvorište? Pa naravno, bacimo neki pogled, dosta poznajemo protivnika, imaju stvarno dobre pojedince, dobro igraju kod kuće, ali i dalje mislim da smo kvalitetni i da smo bolja ekipa. Otežavajuća okolnost za Bele leži u činjenici da će susret zbog parnih kartona propustiti vezisti Ristov i Aleksa Petrović. Ni to, ni težak teren ne smeju da budu nepremostiva prepreka za Bele u ovom susretu. Meč u Vlasotincu, Vlasina Radnički, igra se u subotu od 14 sati.